Molim. Jej! Šta si to naso? Aj lupaj. Šta si to naso, led? Led? Šta je to? Buba. Hajde ovdje lupaj, kako si ti ono lupo ovdje? Ne u usta! Baci to, baci, bravo! Hajde popni se. Molim. Bravo! Lupa biba! Hoće se spustiti niz tobogan? A? Neć. Šta je bilo sad? Molim, ili? Daj mami rukicu, hajde. Opa! Šta je? Evo